Pa nije loše, prvi dan je danas, imali smo prvi trening, jutros nije bio nešto naporan trening, tako da popodne imamo još jedan, tako da se tek privikavamo ovdje. Pa dobro je, dobri su uslovi za sad, hrana nije loša, tako da za sad je sve okej. Pa i trčimo i bez lopte, radimo i sa loptom, uskoro idu i kreću utakmice, tako da da kažem onako da je sve tempirano i za te utakmice i da polako ulazimo u neki ritam za sezonu. Ne opterećujemo uopšte, na klubu je šta će raditi za dalje, tako da mi koji smo ovdje radimo kako treba, ako budu dolazili igrači, to će sigurno pojačati konkurenciju. Zaista je prelepo u Marini Portorož, hotel, teren i uslovi, stvarno je izvanredno i nadamo se da ćemo se što bolje pripremiti. Nije, to je normalno, na prvi 15 dana uglavnom se radi to na fizičkoj spremi, na trčanju i tome, ali drugi deo sa loptom i igra. Napokon je medijni ligament na utakmici protiv Niša, oporavio sam se, treniram se ekipom full i nadam se će biti sve okej. Mi koji smo ovdje, naravno da gledamo samo na nas, ko dođe je dobro došao.